dobrodošli hakeri u novi video Insomnia Hack kanala. Danas ćemo pričati o virusima. Naravno, svi znate šta su virusi. Virusi kao neki program koji šteti vašem računaru, neki manje, neki više. Uglavnom, mi u narednim tutorialima ćemo raditi sa trojancem. Šta je zapravo trojanac? Trojanac ili trojanski konj, znači virus koji se predstavlja kao obliku nekog programa koji ulazi na vaš računar i dobija puni pristup vašem računaru. Znači, tri poznate vrste, ajmo reći, trojanca su backdoor, downloader i T-droplet. Znači, to u nekim sljedećim tutorialima i videima ćemo objasniti malo detaljnije, ali to sad za sad bilo. Znači, kako se možete zaštititi od njih? Znači, već sam u jednom videu napisao kako se zaštiti od virusa. Sandbox je znači program, bit će video u čošku znači ovog videa. Sandbox je program koji pravi siguran prostor na vašem hard disku te prilikom pokretanja novog programa, to jest ako je zaražen, ne šteti vašem računaru. I sada jedno još pitanje koje sam dobivao u inbox, da li je potreban antivirus se zaštiti. Pa evo, ovako ću vam reći, u neku ruku jeste, u neku nije znači antivirus potreban. Uglavnom, svi antivirusi vam mnogo resursa troše te usporavaju komp, ali u nekom slučaju, na primjer pretraživanje stranice, mogu detektovati znači neki virus, ajmo reći, ili lažnu stranicu. I šta ja znam još, to bilo to u ovom videu. Uglavnom, dolaze još mnogo videa, još novi tutoriala. Ovo je kao samo prvi uvod, znači, koji će nam trebati u narednim videima. Znači, video je rađen za one koji ne znaju šta su virusi, ja sumnjam da ih ima malo, ali nebitno. I šta da vam kažem više, to je to, vidimo se u narednom tutorialu. Ne zaboravite se pretplatiti, lajkovati našu stranicu na Facebooku. Vidimo se.